Lupiću te odmah u glavu, koji ti je najbolji model tenisica ikad u povijesti? Concord Jordan 11-ica. Bravo. Brate. Blizu si. Blizu. Blizu. Blizu si, brate. Blizu. I moto sam ih 7 godina, brate. Ozbiljno? Da, moto sam ih 7 godina i ovaj... Drugar jedan iz Bosne mi je našao konekciju gde sam iz Hrvatske od lika jedno kupio, brate, ove patike Jordan 11-ica. Tako da to mi je bilo ono baš zlatna ribica, ovaj. Tako da, dobro, ovo sam uklopio uz outfit, ono. Bomba. E, onda sam ja, po ulasku sam skužio bijelo, sivo, sa detaljima naranđasti. Durag i to. Znači, dečko je. Da. Čovjek zna šta radi, ne. To se uvijek cijeni, to je uvijek... Ja, nije da obraćam toliko pažnje, ali... Jednost, prirodno sam već dolazio. Jednostavno, ruka nije, nešto, sama u ormar. Bukvalno, brate, da, bukvalno tako. Ne volim, na primjer, da preterujem i čak i na proslave idem, brate, s duregom na glavi. Ozbiljno. Ali ono, odijelo, ovo, ono, znaš, bućiš... Buraz, jel treba ti pokažem na svadbi? Da. Frak. Svoje svadbi. Slušaj, da. Slušaj ovo. Pokaži se sliku. Dobro, vezam. Frak. Znači, košulja. Pantalone. I Jordan 12-ica. Crno-bele. Buraz. Znaš kakav sam. A čekaj, si dureg imao? Nisam, brate, ali sam imao Jordanke. Jordan. Tu sam bar bio normalan. Ali imao sam situacije, brate. Mogu misliti. Ali znaš koliko je to gotovo na meni, na primjer, ispadne, zato što opet... ljudi to prihvate zato što zbog tog samog imidža. Ima postojanja. Da. Tako da, doslovno dio tebe već. Tako ono, je, tako da obučiš cipel, to mi je kosa, brate, ljudi me zazuju, ono, to mi je kosa, naša, ono, to mi je kosa, ali, ne znam, to je ono, brate, ko što, lupam, mushroom, ona ima ono svoje, razumiješ, ko što Devito nosi ono svoju masku, ko što nekako izgradiš imidž kroz to i jednostavno, uvijek ćeš biti prepoznatljiv kad se izdvajaš po nečemu od drugih, ono, tako da... Možda to i jeste bitan faktor ovaj, u karijeri, to je... Sigurno. Razumeš da izgradiš koji i Daft Punk, brate, kad ih je ko video, koliko god, ajde, da, možeš da ih pronađeš, naravno, na internetu kako oni izgledaju, ali... Oni priča sa njima baš zbog tog momenta, bez obzira što su opet kidači, ono, elektronske muzike. Je, jasno. Reći sam da se ne dovežem. Toliko sam navikao na njega sa ovim duregovima i onda objavi frajer fotku s kosom, ja gledam, rekao, ne, ovo je... Ja mislim da te nikad nisam vidio šok. Bez durega. Šok, baš kinući ti kasnije, brate, da me ne prepoznaš, brate. Ko si ti? Di je triki? Pobego je, brate. Dobro, to mi je alter ego, ono što bi se rekao. Je. Koliko ti kolekcija broji šuza, to mi znam. Ne znam. Ne znaš, ozbiljno. Ne znam. Ali imam, brate... Jel imaš od do neki broj, ono? Pa imam, brate, imam jedno 60, 70, imam možda i više, lažem, znači, ali znaš šta je fora što trošim ih brzo, imam problem oko patike, zašto kad ja radim crossover i kad radim bilo koju neku fintu, prenaglašavam je, aha, znaš, aha. I onda mi noga ide odavde i vuče me, pazi ovaj moment, unutrašnji deo vučem po parketu. I na ovom delu, ako nema ovde ovaj džon, ovaj unutrašnji, koji se presvlači ovako preko kože, ja ovde pravim rupu na koži. Malo me zaboljalo sad kad si ovo radio, iskreno. Da, brate. Ne, ali u svakom slučaju kontaš i jako puno patika trošim koje ne odgovaraju moje noze. I onda te lake patike koje nemaju taj džon koji je presvučen sa ove unutrašnje strane. Puno lakše vodu, jel? Buraz. Ja. Janisove, od Janis Antetokounmpa. Aha. Teo sam da ih testiram prvi kečevi kad smo izašli. Uzeo sam ih prvi trening. Obe rupe, ko dva metka da su mi prošla. I samo sam ih dao Čaletu, brate, evo ti ovo. Zato što nešto je fora. Kroz te rupe šta ide sledeće? Noga. Čarapa i noga. I onda bi gulio kožu, brate. Da. Pravio bi žulj. Imao sam i te momente ovde sa žuljevima. Tako da, mnogo patika sam istestirao koje mi nisu pasale, razumeš, na nogu. Tako da, ali generalno imam dosta. Voliš to, mislim. I volim da nosim svoje patike. Ne volim ono da ih držim, samo da ih gledam. Da, ne. To. Nije mi to fora. Šta ne radiš to s patikama, brate? Suludo mi je to. Pa ne, okej, razumem za one... Razumijem, ali meni baš bolesne kolekcionare. Da. Imaju oni svoje neke tripove, razumeš? Ko zna, možeš ih jedno dana prodati za ogromne pare, ali ako su neke baš retke. Vrlo vjerojatno, ali, da. To ti kažem, ali u svakom slučaju, ja sam tip koji voli da nosi patike. Isto stvar. Koliko god da su brutalne.
Jordan Kečeve, Chicago, kad sam imao, brate. Nosio sam ih dok ih nisam totalno razjebao. Razumeš što ti govorim? Znači, uopšte nisam razmišljao ono zašto sam ih do jaja. I voleo sam što ih imam i voleo sam što ih nosim, brate. A ne ono sad, kao imam patike, lupam off-white, ono kečeve koji koštaju 3-4 hiljada evra i brate, držim ih u stalaže, ono, mislim, ko pare, ono, ne mogu da objasnim taj moment, ali jednostavno da, i volim dresove isto skupljam, ali jako retke, ne NBA dresove, nego N1 mixtape dresove od N1 igrača, ovaj, koje je jako teško naći. Ali Buraz, jako zajebanu kolekciju imam, jako. Vjerujem. Sa sve tog Hot Sauce-ov, taj Game Worn dress, tako da imam mnoge potpisane dresove od mnogih ovaj, N1 igrača.